zato mogu da čitam misli. Da, to nije istina. Istina je. To je baš ono što ja mislim. Ne, nije. Reci bilo koji broj. 12. Da, slučaj me, Ksenija, dobro. Bilo je jako lijepo uče. Prvi dan škole. Niko mi neće pokvariti raspoloženje. Šta je ovo? Šta je ovo? Kako sam pospan. Šta Nikita radi ovde? A, tata ga je doveo. Nije mogao da se probudi. Ne? Nikita! Nova igrica za PlayStation! Igraj. Tako je, samo se okreni. Sad sedi. Igraj. I tako, sada ćemo da prozivamo. Imaćemo nove predmete i novog učenika. Ma daj, da što da veliš. Dakle, ovdje piše da je student došao kao student na razmeni iz Transilvanije. Transilvanija! Prijavite se, molim vas. Prihvataj učenika, sve u redu. Zadržite ga. Ej, momci, zaboravili ste lisice. Zadržite, treba će vam. Ćao. Dobro, ljudi, upoznajte Sretu, Sretu Adams. Ovo ti je dobro, to je Ulijana. Zašto Ulijana? A je li... Danny? Ne, to je drugi dečak. Ne, nije, to je Daniel. To je Daniel! Julijana! Probaj da me uhvatiš. Julijana, uhvatiću te! Hajde da se upoznamo. Ima li neko pitanje za novu devojku? Ne, Nikita, niko se neće učlaniti u tvoj klub i sline su žive. U redu, uskoro ću dokazati čovečanstvu da si živ. A, jesi stvarno iz Transilvanije? Da, stvarno sam iz Transilvanije. Šta nije u redu sa svetlom? Transilvanija? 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 Dobro, posjeću električara. Sedi gdje je slobodno. Devojke, moramo učiniti novu devojku zabavnom. Kako je to učinila? Ne znam, možda nešto nisi uradio. Da li ti izgledam glupo? Sredo, nešto ti pada na pod. Ne, ne pada.
Da, ne, istina je, nešto je palo zaista. U redu, hajde da igramo tvoje igre. Gde su, gde su? Ne razumem. Kako si to uradila? Ovo nisam ja, to je stvar. Ko? Stvari, ovo su drugari. Drugari, ovo je stvar. Tišina u učionici! Ovo je noćna mora. Šta je ovo? To je stvar. Kakva stvar? To je živa ruka. To nije ruka, to je član naše porodice. Kao kućni ljubimac. Ljubimac? Neću tolerisati ni jednog ljubimca u razredu. Neka bude ovde, u kavezu. Nakon časa dobiješ ga nazad. U redu svi, hajde da sednemo za čas. Zapišite zadatak. Rešiti vežbu od strane 32 do 34. To je to, svi idite svojim putem. Bože, kako luda devojka. Gadna sitnica. Tišina! Tišina! Smiri se! To je moj štab! Plašiš. Uzmite. Gde mogu da ih koristim? One nisu za tebe, one su za beskućnike, gladne pse. Šta da radim? Ne znam, našla sam ih na ulici. Ljudi, zar ne mislite da je ova nova devojka nekako čula? Čula sam da u Transilvaniji ima vampira i veštica. Ona je jedna od njih. Ne budite smiješni, ona je samo devojka. U stvari, dolazim iz duge loze veštica i vampira. Zato mogu da čitam misli. To nije istina. Da jeste. To sam mislila. Ne, nisi. Izaberi bilo koji broj. 12. 12. Ljubičasta. Ljubičasta. Ko mi se sviđa? Nikita. Nije istina. Šta? Ona je preluda za tvojom farbom slina. Ili istina? Ne, nije istina. Ništa nije. Ne. Čekaj. Haha, uradila si smiješna stvar. Svidjela ti se. Zar se ne plašiš? Ne, mogu li da ga dotirnem? Da. O, kako slatko! Sviđaš mu se. O, da li želiš da napravimo obilazak škole, devojko?
Devojko, to je tako čudna reč. Idemo! Ovo je naša školska kafeterija. A ovo je najgori kuvar na svetu. Hej, pravilo 5 sekundi. Namerno kuva najukusnije stvari kako bi prodavali svoje pljeskavice u bifeu, pogledaj. A šta imamo danas? Danas imamo supu od zaboravljenih cipela. Fuj, nema ništa drugo. Nažalost ne, ali u kafeteriji ima zaista dobrih hamburgera. O, super, koliko su? 2000. Šta? To je pljačka. E pa onda jedi ovu čorbu. Ne, hajde. Hoće li biti predaje? A, ovo je za napojnicu. Ej! Uzmi pljeskavicu i reci hvala. Hvala vam. Konačno ću da jedem. A tu si? Ne, ne ti sada, nemoj. Pogledaj moju farmu slina. Možeš sada videti izbliza. Pogledaj. Nikita, to je bio moj burger. Ubiću te, ubiću te. Sviđam ti se. Pa ovako živimo. Kao što je moj uvek fester govorio, ne čoveče, nema problema. Čekaj, nemoj! Ha? Šta se dešava? Šta radiš? Ne možeš pucati u ljude samostrelom. Shvatam. Šta? Ne! Ne! Gubi se odatle! Ne, ne možeš uopšte da ubiješ ljude! Razumem, onda ćemo to uraditi na drugi način. Mislim da je istekao rok. Ali ne možemo ga baciti. Društvo, večeras pileće supa na meniju. Jesi gledala film o Frankensteinu? Da. To ćemo uraditi sa piletinom. Piletina. Piletina živa je. Da, da, živa je. Inače imamo živog Napoleona u bolnici. Šta kažeš na to? Šta kažeš? Stvarno je cool. O, super, ja sam kao ti, sad smo najbolje drugarice. Ksenija, šta ti to nosiš? Izgledaš kao nakaza. Šta? Zamenila si svoju najbolju prijateljicu za ovo ovde. Ksenija, pođi sa nama, ona nije tvoj prijatelj. E pa bolje da budem kao ona nego kao vi. Dobro, mi ili ona. Da. Idemo, Nikita. Nikita! Aaaa!